Pozdrav ljudi, krećemo klip. Tema ovog klipa, ove vožnje, biće, opa vidi milicaj. Biće, oni sad vraćaju se, bili ovamo vratno stavili radar. Biće sljedeća, pošto sam skoro kupio auto, relativno skoro, pre jednog 4 mjeseca, gledao sam uglavnom mnogo automobila i rang cena mi je bila nekad do 3000 evra. Sad sam ja hteo, s obzirom da sam skoro kupio auto, s obzirom da sam skoro gledao cene, ovdje zna da bude radar, zato mora da ga polako, baš sad se izatovili, sad se vratili, pa mi je ono još više nesigurnije, jer dosta po radaru, dosta lapove znaju da stavljaju i dosta znaju patrole da budu, ne znam što, ali eto. I kako se zove, da, ovdje sad iz ona škola, da vam i meri brzinu, pa ćemo opet malo da smanjimo, a radar zna da stoji tamo sa leve strane, tu mi u stvari radar jednom i uvatio. Tako da, znaš kako kažu, kad te zmije jednom ujede, vidi sad ne meri brzinu, brate. Kad te zmije jednom ujede i guštera se plašiš. Posebno kod zone škole. Gledao sam dosta automobila, sve živo sam gledao, iako sam na kraju znao šta ću da uzmem, ali gledao sam šta sve ima da se kupi. Tako da, tema ovog klipa bit će nekih top 10 automobila do 3000 evra. Sad ja nisam nešto specijalizirao svaki auto, niti znam svaki auto kakav je, niti sam mnogo ulazio u svaki auto da ja to gledam tačno koji je kakav. Ja ću otprilike da kažem moje mišljenje za 10 najboljih automobila do 3000 evra da budu. Sad, ako uzimate karavan, jeftinije će da prođete, normalno karavani dosta spuštaju cenu. Ako uzimate stroje vrata tipa kupe, ne hatchback nego kupe, kao BMW na primjer kupe, on je skuplji sa troje vrata. Znači, dosta toga ulazi u cenu, da li je dizel, da li je benzinac, da li ima plin, dobro, plin i tu i tamo, ali ja gledam uglavnom da nema plin i uglavnom sam gledao dizele sad. Sad, zbog toga ću ja sad nekako da nabrojim 10 dizela. Uglavnom, sad, sve zavisi od opreme do opreme, da li imate sreće kad kupujete auto, sve to mačka u džaku, nikad se ne zna kad uzimate polovan auto. Može i da povedete majstora, može majstor sve to da pogleda, on će kaže da, to je sve super, nema ništa da fali, naravno on to što vidi, on vidi da ništa ne fali, ali majstor ga nije stavio na kanal, majstor ga nije podigao na dizelicu, majstor nije ništa mogao da vidi tako kako treba da, ako hoćete već sve auto da vidite. Tako da je to uvijek mačka u džaku. Nekad auto izgleda perfektno, uzmeš ga, ima da uložiš još toliko u njega. Bukvalno. Ode mu menjač, ne daj Bože, za mjesec dana. Lupam gluposti, znači 300 čuda može da se desi kad uzimate polovan auto. Tako da sve to uzmite u obzir, a moja neka otprilike lista bila bi na 10. mjestu. Ja bi stavio, iako mnogi neće se slože, posebno vidjet ćete kasnije što, Alfu 147 GTD motor, koji je 1.9, koliko ja znam, 1.9, on je oko 100, ja mislim da je oko 131 konj, ne znam svaki napamet. Znači, otprilike govorim, ali, znači, ja bi na 10. mjestu stavio Alfu. Mala je, nije toliko mala da je kao, ne znam, Fića, mali auto, ali to je opet hatchback auto, nije kupe, to je hatchback auto, možda iz petoro vrata, stroje vrata, nebitno skroz. I drži cenu, Alfa drži cenu, ali ne stariji onaj model. Imate 147, ona koja se proizvodila od 2003. koja je već, i posle 2004. do 2007. 2008. se proizvodila ona sljedeća 147. Ja na tu mislim, na sljedeću. Ona bi bila na mom 10. mjestu. Znam da mnogi ne vole Alfe, ja sam gledao Alfu da uzmem, ali ne nju. I mnogo sam istraživao što ovdje radili, rade i dalje. Mjesec i po dana rade ovaj pružni prelaz, ja ovdje moram da pređem 5 na sat, zato što sam zakačinjao nekoliko puta, zato što je jako nisko, nizak auto, nisko profilne gume i nizak auto. I hoće da zakači. Ja sam mnogo gledao Alfe, znači tražio sam 300 utiska o Alfama, pored onih mimova da više provedeš sa podignutom haubom nego otvorenim vratima ili da se više raduješ kad je prodaš nego kad je kupiš. Ja se nisam obazirao na to zato što ljudi koji stvarno imaju Alfe nisu se toliko žalili na Alfe. To je više neki mim kod nas na Balkanu, ne znam, bilo gde u Evropi nije, ali kod nas na Balkanu jeste. Na 9. mjestu na 9. mjestu stavio bih Citroen C5. Citroen C5 nije toliko da kažeš
moćan auto, niti ima neko ludo ubrzanje, niti bilo šta od toga, ali je veliki auto, komforan je auto, jedan, i on je, mislim, da li on 1.9 ili 2.0, nisam siguran, HDI motor, da spomenem. Gledao sam da automobili budu do 2000 kubika, ništa preko, jer situacija je takva u Srbiji, da je sve preko 2000 kubika nevjerovatno skupo za registrovanje. Naprimjer, za BMW-a registracija oko 32.000, ja mislim, što je 2000 kubika. 2000 kubika, 150 konja. Znači, sve preko 2000, 2200 kubika je već oko 50 i nešto hiljada dinara. Ili ti oko skoro 500 evra. Sve preko 2000 je jako skupo za registrovanje. Zbog toga nisam ni gledao, niti pričam sad preko 2000 kubika cene. Tako da, gledamo do 2000 kubika. Na 9. mjestu znači Citroen C5, jednostavno auto mi se, ne sviđa mi se toliko na izgled, lep je on, sve lepe linije, udoban je, sve to super, ali ne sviđa mi se toliko, zato i jeste na 9. mjestu. Na 8. mjestu stavio bi, jako mnogi se možda ne bi složili sa tim, Golf 4. Golf 4, kod nas Golf uopšte je auto, znači, koji posebno znam po Bosni, Golf 2, na svakom dvorištu mora jedan Golf da bude. E sad, da li je 2, 3, 4, kec, petica, nebitno, mora jedan Golf da bude. Tako da, Golf mi dođe na 8. mjestu, znam da mnogi neće složiti sa tim i znam da mnogi neće uopšte se slože sa listom, ali se nadam da bar se slažete sa tim da ovih 10 auta koje ja nabrajam zaslužuju mesto u listi. Sad na kom mestu, to je od čoveka do čoveka. Znači, to zavisi od čoveka do čoveka na kom mestu mislite koji auto treba da bude, ali mislim da svaki auto koji nabrojim u listi zaslužuje da bude u ovoj listi. Golf 4, TDI motor, ja mislim da je on oko, sad on zavisi, i svi zavise. On ima oko od 100 do 130 konja, koliko već, evo jedna petica iza mene, od 100 do 130 konja ili koliko već imaju. Na 7. mjestu stavio bi Opel Astra H. To jest ona je Astra H se proizvodila, ona je to već onaj model od 2000, pa da li 2003. do 2007. nemoj da mi verujete na reč, tako nešto, ona isto ima oko 100 konja do 120-30 konja, ali koliko već. Nikad nisam je gledao nešto da je kupujem, ovo je mnogo, ove ležeći su i betonski zakačinjem redovno. Čim pređeš kilometar više na sat nego što smeš, tipa ja smem 2 km na sat da ga pređem, čim pređeš 3 na sat, ja ga zakačim. Sad, za Astru, nisam je nikad gledao da je kupim, niti sam planirao da je kupim, niti planiram da je kupim. Nisam zagledao u detalje previše, ali znam ljude koji imaju tu Astru i znam ljude da nikad se nisu žalili na nju, da je dobra, da ih služi super, cena im je isto, znači može se naći do 3000 eura. Tako da se meni žao mi je što Lagunu nisam mogu da ubacim na listu. Evo je sad ista kao moja, ova je bila sad. Žao mi je što nisam Lagunu mogu da ubacim na listu iz razloga što ona ide od 1500 do 2000 eura. Tako da, a ovo opet gledam nešto, jo vidi bembare, jo bože, jo. Gledao sam sve da ubacim nešto do 3000 eura. E sad, znači prešli smo 7. mjesto. Na 6. mjestu, ja bih stavio na 6. mjestu Peugeot 407. Peugeot 407 2.0 da bude, HDI motor, dizel, znači sad su sve dizeli, tako, mislim, zavisi, vi možete sami da stavite koji hoćete motor, mislim, nema da stavite koji hoćete motor, ali da bi zaberete auto sa drugim motorom, može bude benzinac, može plin, sve po želji, normalno, sve po želji. Tako da, šta je ovaj sad ovdje stao s ovim, aha, dobro. I ovdje isto zeznuto i ovdje isto znam da zakačinjem. Tako da polako. I 407. Auto je stvarno, ovako kad sam ga gledao, deluje normalno auto. Deluje auto normalne veličine, znači nije kao nešto preveliki, komforan jeste, ali unutra kad se uđe, auto je ogroman. I ovako kad se priđe auto je ogroman. Ne znam koliko je on težak, oko 1500-600 kila, nemam pojma ni ja. Znači, auto je stvarno veliki, evo ga još jedan ovaj ležeći, joj. Znači, vidite kako ja lagano moram, dobro, zadnji deo i ne mora toliko lagano, ali prednji, lagano da se pređe.
sad idemo jako dobrim putem. Ovo je mi inače crveni breg. Da. Tako da na 6. mjestu stavio bi Peugeot 407. Auto, jo brate, šta ga ti miliš sad, jebem ti život. Ovaj dao migavac pa ipak neće jer je stvarno zeznuta krivina ovdje gore. Sad više ću u detalju, dolazimo automobile koji su na većim mjestima, a mislim da već svi pretpostavljaju koji će auto da bude na prvom mjestu. Na 5. mjestu stavio bi BMW 39 sa 520 motorom, 2000 kubika, po mogućnosti dizel. On je 136 konja, koliko ja znam, i njega sam gledao, taj auto je meni stvarno lep. Ali taj auto mi nekako... Druže, ti stvarno sad ideš iz krajnosti u krajnost. Ali, rupe! Opet, rupa. Taj auto meni izgleda kao stariji brat od E46-ice. Lep je auto, ogroman je auto. I veći od trojke. Veći od trojke, ogroman je auto. Nekako mi daje utisak kao da je on brat stariji E46-ice. Liče. Naravno, ne toliko, nije, opet je petica, trojka je trojka, ali liče. I ja mislim da je petica počela da ide u proizvodnju godinu dana ranije od trojke. Mislim da je ona počela 2 godine. Mislim da je petica počela 97. ili 98. godine. Pa se proizvodila do 2002. ili 2003. Nisam siguran. Ali auto je ogroman, znači isto je zadnja vuča kao i trojka. Mislim da je samo on i još jedan bit će zadnja vuča u ovom klipu, svi ostali su, mislim svi prave, jao vidi rupetine, bože moj. Svi uglavnom i prave sa prednjom vučom automobile, par tih godišta i takve vrste automobila. Interijer je jako sličan kao i na trojici, samo je veći. Sličan je interijer, nije isti, malo je drugačiji, ali uglavnom što se tiče sedišta, ako nisu neka posebna, sve ostalo slično je, bar meni liči dosta na trojku, na 46 model. Na 4. mjestu, opet, mnogi neće se slože sa ovom listom, bio bi, pa sad B55, znači ne petica nego 5.5 ili tipo ili ne znam kako ga, mnogi ga, znači ima raznih naziva za B55, ja ga zovem B55, ako brzo izgovoriš B55 i odmah znaš koji je auto. Isto, on je 1.9 TDI motor, 1.9 TDI motor, 136, koliko on ima konja, imamo evo još jedan BMW, evo je petica. Ja sam njega gledao sam, on mi je bio jedan od auta koji sam stvarno gledao da ako ne nađem dobar BMW, ako se možda predomislim da ne uzimam BMW, on mi je bio jedan od izbora, brate, kako me nervira kada ovako parkiraju na sred. On mi je bio jedan od izbora da kupim. B55. Veliki auto, s polja, sad, ulazimo već u tu zonu automobila koji su se proizvodili od neke 99. dobro, facelift Passat B55 mislim da je počeo 2001. do 2004. da se proizvodi, ako se ne varam. Ali već ulazimo u tu neku zonu tih automobila koji dalje nemaju taj prelaz u kvalitetu kao na primjer Astra H. Astra H je već novi model, na primjer 147 Alfa koju sam stavio na 10. mjesto je već novi model. Peugeot je već novi model, Citroen, to su već neki novi modeli koji su se proizvodili od 2004. 5. pa na gore. Tako da, ovo su sad već neki malo stariji modeli, ali po meni bolji, drže bolje cenu, sve to. Tako da, 3. mjesto, opet, mnogi neće se slože i to je velika debata, uvek, bit će velika debata. Znam da mnogi neće se slože, ja ovdje imam prednost, ne znam zašto ja gledam levo. Audi A4. Ali pazite, pošto mnogi misle da ja Audija mrzim ili da uopšte ne volim auto, mnogi bi mislili da bi ga stavio na 10. mjestu, ali Audi je meni bio drugi izbor. A realno, Audi je meni bio drugi izbor kad sam uzimao auto. Šta je mene odvuklo od Audija? Mene od Audija odvukla njegova prednja maska. Audi tog godišta koji se proizvodi od 99. 2003. 4. dok se već proizvodio. Mene odvukla njegova prednja maska. Jer sljedeći Audi, sljedeća generacija Audija već ima onu lepu masku što ide do dole. Ovaj nema. Ovaj ima onu, da kažeš, kockastu masku.
Ta kockasta maska je mene odvukla da ja ne uzimam Audija. Taj starinski izgled je mene odvukao od Audija. Lep je on, i sa tom maskom je on čak lep. Ali je mene to malo odvuklo da meni se ta maska ne sviđa. Pozadi je A4 jako lep. Pozadi je lep. Interijer, ne bi da grešim dušu, možda je i lepši od BMW interijer u Audiju. Možda. Vozio sam se u više njih, znam više njih koji imaju Audi A4 interijer unutra. Tu je negdje. Kao na BMW-u. E sad, auto koji je na drugom mestu je jako diskutabilan. Zato što auto koji je na drugom mestu ne može 100% da se nađe. Mislim, može da se nađe, naravno, ne bi ja stavljao na listu da ne može da se nađe, ali... O, vidi milicaj, a stavili radar. Uživate, a tu ste ga stavili, a dobro. Lepo sam ih zaobišao. Auto na drugom mjestu je Alfa Romeo 149, bože moj, 159, Alfa Romeo 159. Auto koji može da se nađe do 3000 evra. I ja kad sam kupovao, više sam ih našao solidnih, dobrih, do 3000 evra. Ali, to je auto koji dalje jako drži cenu, a to je auto koji dalje uglavnom ide sve oko 4000 evra. Mislim da je njemu prosječna cena oko 4000 evra. Tako da je on je malo teži da se nađe do 3000 evra, ali može. Ja kad sam kupovao, imalo ih je dosta, sad ih opet ima dosta, ali uglavnom svi su preko 3000 evra. E sad, opet Alfa, naš narod, Alfa. To je meme sam kad kažeš Alfa. Iako je meni Alfa ekstra auto, ne znam zašto ljudi hejtuju Alfe toliko, ali toliki meme kod nas da ljudi toliko pljuju Alfe, mi je smešan. Ja stvarno nijedan auto ne hejtujem. Niti ću. E sad, Alfa kao Alfa, interijer, unutra. Da kažeš dupe Alfe 159, meni ono, znači, lepota. Meni je ono prelep auto, veliki, masivan auto, tako mi deluje auto kad ga vidim. Napred, namršten, meni je ono prelep auto. Znači meni Alfa 159 prelep auto, unutra, s polja, fullova mi je. Ali to je, baš za to je drugo, mislim, za to je možda, dobro, nije prvo mesto iz razloga što znate koji auto je već prvo mesto, ali Alfa je meni, kad je vidim, znači, prelepa. E sad, prvo mesto, kao što možete zaključiti, bi bio ovaj auto. Logično. Mislim, koji će drugi da bude prvo mesto u mom klipu do 3000 evra, auto koji sam ja platio 3000 evra. Skoro. Logično. Sad, naravno, lista je pravljena po mom izboru, po mojoj listi nekoj želja automobila koji sam ja gledao, itd. Tako da logično da bi BMW 46 bio na prvom mestu, jednostavno, ali, mali detalj, facelift. Pri facelift se pravio do 2001. ili 2002. Mislim, ne, 2002. Do 2002. se pravio kupe, do 2001. se pravila limuzina, ako ne grešim. Nisam siguran. Ne držite me za reč. Uglavnom, facelift. Pri facelift mnogo mi napred drugačiji, mnogo starinski taj neki izgled i dalje drži, kao što drži na primjer E39, ali E39 to nekako stoji. Njemu možda ta neka facelift varijanta ne bi ni odgovarala. Bar meni se tako čini. Tako da, prvo mesto BMW E46 320, moj na primjer dizel, 150 konja, imate varijante sa 136 konja, 118 ili koliko već, oko 120 konja, ali uglavnom svi gledaju da uzmu 150 konja i mislim da je... Ajde, brate mili, moguće ga pretekneš, nisu ovo toliko jebene krivine, a čovjek vozi 10 na sat. I to bi otprilike bilo to. Mislim da sam dosta pričao o BMW 46, da ne bi morao sad da ja nešto dužim previše, ali ovo, kako se zove, ne znam šta bi vam više rekao.
vraćamo se nazad, završavamo klip. Možda ti stojiš na tom pešačkom pola sata, ošneš. Ajde. Mislim da ko se ne slaže sa listom može da ostavi u komentare šta on misli, šta vi mislite, kojim bi redoslijedom ova lista trebala da ide, da li sam neki auto izostavio. Vjerojatno ja sam mnogi automobile po nečiji tuđoj želji. Ovo je ono moja lista automobila koju ja mislim da... Ovo je moja lista. Ovo je ipak lista koju sam ja po svojoj nekoj želji sastavio. Svako može da ima drugu, možda se slažete sa njom. Znam da niko neće se složi u fullu sa listom. To sigurno, znači niko neće u fullu sa listom da se složi. Uvek će da bude... Uglavnom, nadam se da vam se svidio klip. Gledao sam malo uz vožnju, da već kad... Beži, Jackie! Da kad se već vozikam da bar nešto i konkretno pričam, tako da vidjet ću šta ćemo za sljedeći klip, opet kažem, gledam jednom nedeljno da izbacujem po neki klip. Kvalitet klipova znam da nije neki, znam da je sama priča je bez veze, ali opet bolje išta nego ništa, jel tako? Ja mislim da je tako. Tako da to je otprilike to, ljudi. Bacite like, share, subscribe ako niste, ne zaboravite da ostavite svoju listu i šta mislite o ovoj listi koju sam ja nabrojao automobile, koji treba da bude tu, koji ne treba da bude tu, koji biste vi dodali, koji biste oduzeli. Sad sam ponovio jedno to isto, samo na drugi način. Ali uglavnom, to bi bilo to, ljudi. Nadam se da se svidio klip, pozdrav, uživajte mi i ćao!